danas u praktičnoj ženi. Danas je dan ljute i začinjene hrane. Nataša je spremila smicalicu za Marinu, ali i današnje goste. Jel dobro? Ne! Pikantnu musaku u obliku rolata sprema nam naš najpoznatiji pustolov Andrej Baričić, a usput prepričava kakav je doživlje jesti crve. Uzeš ga tu, a? Pojedeš ga. Da ostaviš mu glavića. Ti ćeš mene da jedeš, a ja ću tebe. Kolač od jabuka, sočan i ukusan, kao iz bakine kuhinje, a mera za sastojke je jedna šolja. Dobrodošli u praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.